Poštovani saradnici, uvaženi gosti, predstavnici institucije i medija, dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na manifestaciju Romi svome gradu 2023. Danas se spremamo za nezaboravan dan ispunjen muzikom, igrom i smehom, dok slavimo šarenu kulturu i duhovnost Roma. Dozvolite mi da vam pružim toplu dobrodošlicu. Danas svi mi zajedno slavimo sa ponosom i oduševljenjem, jer nam je čast proslaviti izuzetno bogatu kulturu, tradiciju i nasljeđe Roma u našem prelepom gradu. Ova manifestacija ima nesebičan cilj, promovisati raznolikost i proslaviti jedinstvenost romske zajednice, koje je naše mesto obogatila već generacijama i nas. Zajedno gradimo mostove razumevanja i tolerancije, pokazujući svetu da kroz kulturu i umetnost možemo povezati i radovati u harmoniji. Ova manifestacija je odraz snage i jedinstva naše zajednice i uz podršku svih ovih dragocenih partnera nastavljamo da osvetljavamo put i negujemo romsku baštinu sa ponosom. I u svoje lično ime želim najpre da vas pozdravim i poželim vam toplu dobrodošlicu. I hvala vam što ste se okupili u ovolikom broju. Grad Pirot je grad u kome svi mi zajedno živimo, radimo, gradimo, razvijamo grad poštujući naše različitosti i uvažavajući. To je veoma bitno za vas iz Pirota, to je da imate predstavnika u Nacionalnom savetu i to ni manje ni više, imate predsednika kulture, to je Silvija Nešić. Jedan aplauz za ovu mladu damu. U našem gradu jeste jedna kulturna ustanova, odnosno kulturni centar Roma i ove godine ćemo dobiti i to što pre, možda do kraja meseca. Mi smo ovaj projekat u stvari dobili zahvaljujući gradskoj upravi Pirot u okviru Roma Acted programa, odnosno finansijsku podršku smo dobili od Saveta Evrope, a naravno dobili smo i podršku Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine i nadamo se da ćemo ovaj projekat zapravo pretočiti zapravo u jednu kulturnu instituciju kao što je domaćino udruženje građana Trnipe. Imamo privilegiju da budemo u društvu talentovanih umetnika i kulturno-umetničkih društva iz Bora, Zaječara, Prokuplja i sa Čukarici. Njihova autentičnost, strast i virtuoznost donose poseban sjaj ovoj manifestaciji. Ovi izvanredni umetnici donose nam pregršt boja, ritmova i emocija, koje će nas zasigurno ostaviti bez daha. Njihove izvedbe će nas povesti na putovanje kroz vreme i prostor i približiti nam divne aspekte romske kulture. A ove godine počest odajemo još jednom izuzetnom umetniku, gde prevaziđe nam Ferusu Mustafovu. Feros, virtuoz na saksofonu, putovao je svetom i svojom muzikom prenosio duh i energiju romske kulture na najlepši način.